Javno komunalno preduzeće Standard vrši odvoženje kablastog otpada, akcija je planirana za sutra, a ja bih vas molila da nam nešto više kažete o ovom načinu odnošenja smeća. Na teritoriji grada Šida već duži vremenski period javno komunalno preduzeće Standard sprovodi akciju sakupljanja kablastog otpada. Menadžment preduzeća je doneo odluku da u cilju suzbijanja i pravljanja divljih deponija pravimo akciju prikupljanja kablastog otpada. Znači, svi naši građani koji imaju otpad koji ne može da stane u njihove posude za odlaganje mogu da se svaki dan prijave na naš telefon 712-558 da kažu njihovu adresu i mi ćemo prve subote u mesecu taj njihov otpad pokupiti. Mi smo na ovaj način želeli da skrenemo pažnju ovim građanima da ne moraju da nose taj otpad u sopstvenoj reži, da mogu prijavljivanjem svoje adrese da tu uslugu za njih uradi komunalno preduzeće. Cilj nam je da smanjimo količinu smeća koji se odlaže na divlje deponije, jer zaista nema potrebe da ih pravimo, da zagađujemo životnu sredinu kad taj otpad svejedno mora da završi na deponiji koja je predviđena za odlaganje tog otpada. Da li je ova usluga potpuno besplatna? Akcija je besplatna, znači sakupljanje otpada, to kablastog je besplatno. Kažemo, želimo da pomognemo građanima da smanjimo njihove troškove i da na ovaj način stvarno sav otpad koji se proizvede se deponuje na pravilan način, a da naši građani nemaju povećane troškove